Reci Davidu da odmah dođe doma. A nemoj reći da si me vidio. Kako je to bilo? Oskliznula sam. Tata, mi ćemo se sad tu igrati, samo nam ne mi smetat. Neću vam smetati. Ispada je baš kao ono u filmovima, kad žena padne niz skaline, a neće reći da je muž mlati. A kaž se ti vrati doma? Doći on tu, ne brigaj. Jeste vidjela tu šljivu? Kako šljivu? Da, to me boli. Glupana jedan. Ili se tebi toga desilo da zapneš nogom u katu? Dobro, jesi ti normalno? Ti majku, krv. Mislim, to krija.